Dobar dan svima, dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Danas ću vam pokazati kako da napravite super meke, ukusne, divne kiflice, to jest potkovice sa sirom. Ukoliko vas zanima kako da napravite ove jogurt potkovice, nastavite da gledate. Za spremanje ovog divnog peciva će nam biti potrebno oko 500 g brašna, zavisi koje brašno koristite, ja ovdje imam meko tip 400. Jedna šolja jogurta, jedno jaje, 50 ml ulja, jedna kašičica šećera, jedna kašičica soli, jedan suvi kvasac i za tim nam treba sitan sir. Za početak sam zagrejala jogurt i stavit ću ga u ovu posudu gdje ću i da zamesim testo. Tu dodajem suvi kvasac i kašičicu šećera. I to se treba lepo promešati i pustiti da se kvasac fermentiše. Jedno 10 minuta. Kvasac je odstajao i sada ću tu dodati ulje i jedno jaje. Ovo ću dobro promešati i onda tu dodajem brašno sa jednom kašičicom soli i zamesit ću jedno lepo, glatko testo. E sad u ovu smesu postepeno dodajem brašno i varijačom mešam. Ovdje ću da dodam kašičicu soli. Meni je bilo potrebno tačno 500 g brašna i sve do sada sam varijačom mesila i sada ću ga samo prebaciti na radnu površinu i malo ću ga premesiti i vraćam ga u ovu činiju da odstoji dok se testo ne ututla. Inače ovo testo je meko, ne treba da bude tvrdo, čak i ako se malo lepi, nije problem. Biće divno na kraju. Dakle, ovo testo je meko i kažem, ako se lepi, nije problem i treba da se lepi, da ne bude tvrdo, nego da bude izuzetno meko. Mesila sam ga minut i vratila sam ga u ovu činiju, dakle ne zahteva puno vremena da se mesi. I sada ću ga samo premazati lepo uljem i prekriti krpom i staviti na toplo da odstoji pola sata, 45 minuta, zavisi koliko je toplo. Testo je odstajalo i divno je meko. Baš je lepo. I sada ću ga prebaciti na radnu površinu koju ću da stavim brašno. A
kada se podeli na 16 loptica. To je na 16 delova, pa ćemo napraviti loptice. E sad, ako negdje ima više, a negdje manje, dodajte testo da budu približno iste veličine. Dobili smo 16 loptice i sada ćemo ih rastaniti jednu po jednu. Pokazat ću vam kako da napravimo otvorice. Pošto je testo jako meko i lepo je za rad, ali je bitno da imamo dosta brašna na radnoj površini da nam se ne bi zalepilo za opakiju. I testo ćemo rastaniti u oblik jajka, to je ovaj oblik. To je to. I sada fil, to je sir, stavljam na ovaj duži deo. Ovdje ćemo zaseći. I urolati. I dobili smo potkovicu. Postupak ponavljamo sa svim lopticama preostalim. Zavila sam sve potkovice, potrošila sam 500 g sitnog sira, bogato su nafilovane i sada ću da ih premažem. Možete, a ne morate, ja volim i to mi praksa za sve kiflice. Na početku nisam rekla, ali podrazumeva se da se kiflice mažu. Ovdje imam jedno jaje i kašiku kisele paprike. I sada ću posuti susam, možete kim, lan ili ne morate ništa. I sada ćemo rjenu zagrijati na 200 stepeni. Ovo će malo da odstoji, taman dok nam se rjena zagrije. I pečemo ih oko pola sata, ali sve zavisi od jačine vaše revne. Pazite da budu onako lijepo rumene. Moje potkovice su gotove i divno su meke, kao duša. Sada ćete da vidite. Jedva čekam da se poslužimo, a vi ih napravite i javite mi da li su vam se dopale. A mi se vidimo uskoro i sljedeći put. Ćao!